čovek priredi sebi nesreću pa se onda čudi otkud se zlo sručilo na njega. Tata, molim te, reci nešto. Drži jezik sa zubima. Ovdje se sprema veliko čišćenje. Može li ovaj san? Što mislite, od čega zabran zavisi? Mira! Od žrtve koju mu prinosi. Prošlost nam drži ruke oko vrata. Treba nam neko da čuva zabran. Ne znam što treba da radim. Brinu me te njegove oči. Šta god radio. Možda paziš da ne iščupaš koren. Molim te, nemoj da prelaziš kalkanski krug.